Ovde smo zbog toga što konačno treba napraviti nešto slično i u Subotici. Unija poslodavaca je reprezentativna organizacija. Ona je član Business Europe-a, Međunarodne poslodavačke organizacije, MORA i tako dalje. Jedina reprezentativna organizacija u Srbiji. Biti član Business Europe, to znači to možete biti samo ako ste član Evropske unije, ali mi smo dobili taj status jednostavno i sada je ideja, u stvari već 20 godina ideja, da povežemo ljudi iz posla. Znate, ljudi koji prave novac su najbolji ljudi na svetu. Ljudi koji prave novac, to je najveća kreacija od svih. Ja se sećam Andy Warhola, kad sam ga jednom prilikom sreo u Njujorku, kada mi je rekao da je biznis najveća kreacija. Ko ne veruje, nek proba. Međutim, suština cele priče je u tome da se povežu ljudi koji su iz malog i srednjeg posla. Najveći deo, praktično, oni koji čine unije poslodavaca Srbije su ljudi iz malog posla. 3000 pojedinačnih članova, 74 velika preduzeća i 122 kolektivna udruženja, preko 100.000 ljudi koji su u celoj priči. Znači, šta je u stvari u celoj, zašto sve ovo, zašto smo mi danas ovde? Pa već decenijama u razvijenom svetu su mala i srednje preduzeća najfleksibilniji i najefikasniji deo privrede. Znači, oni su, kako da kažem, legla tehnoloških inovacija, legla samozapošljavanja i zaposlenosti. Način, to su udruženja koja najbolje mogu da pomognu razvoju lokalnog sektora. I glavni razlog je taj. Mislim, pazite, raditi više, baviti se poslom, a u okolnostima kakve su danas, da je poslov ambijent nije onaj koji mi možemo biti zadovoljni sa brojnim opterećenjima, naravno, ali pritom moramo da kažemo kao Unija poslodavaca, to je zvaničan stav Unije poslodavaca, zašto mi podržavamo reformski kurs Vlade Republike Srbije. Iz prostog razloga što za 20 godina prvi put da smo imali priliku da čujemo jednu inicijativu da je agresivni razvoj privatnog sektora. Ja to do sad ni jednog premijera Vlade Republike nisam čuo, a to sam čuo u inauguracionom govoru koji je izgovorio premijer Vlade. Znači, agresivni razvoj privatnog sektora koji ja doživljavam, a i mi u Uniji, kao odlučan marš u pravcu razvoja privatne privrede. Bez privatne privrede nema priče nikakve. Mi nismo zadovoljni kako se neke stvari realizuju, ali smo zadovoljni da je u nekoliko meseci posle toga već doneta strategija razvoja malih i srednjih biznisa u okviru ministarstva privrede, da su doneti neka konkretna rešenja koja idu u tom pravcu. Ali da se razumemo, tek ima toliko toga da se uradi. Toliko toga. Poslovni ambijent u Srbiji, siva ekonomija, pritisak na preduzetnike. Smo nedavno završili studiju sajedno sa Međunarodnom organizacijom rada o parafiskalnim i fiskalnim nametima. 499 pisanih parafiskalnih i fiskalnih nameta. U takvim okolnostima, ja ne znam da li je moguće raditi posao u Srbiji. Ali, zbog toga, je moguće, naravno, pod jednom pretpostavkom, da se čuje reč ljudi koji prave novac, koji prave posao, jer od njih sve zavisi. Druga stvar, da se čuje ljudi koji sa nama rade, to su sindikati, odnosno zaposleni, i naravno lokalna samouprava. Nije ovo cilj ovde da mi pričamo priču, ovde je cilj da se okupimo, da krenemo u formiranje sledeće korake, socijalno-ekonomski dijalog, odnosno SES na lokalnom nivou, i onda da zajedno sa sindikatima i zajedno sa predstavnicima lokalne uprave kreiramo atmosferu na lokalu. Tako se radi u Evropi, ne vidim nikakvog razloga da to ne može se raditi ovde. Ja imam velika očekivanja. Ja nisam prvi put u Subotici. Da, mnogo poslovnih ljudi u Subotici. I mi smo više puta to pokušavali da uradimo. Gospođa Aleksandra Dobrin je pokazala jednu od onih zdravih inicijativa, znate, koje sam imao prilike da vidim u Vašingtonu i Briselu. Kad jedan čovjek nešto hoće da uradi, evo vidite, okupe se oko njega mnogi.